školski odbor je prilikom svog redovnog rada došao do zaključka da je stanje unutar ove ustanove nedopustivo loše u kontekstu rukovođenja istom, te da je potrebno preduzeti sve zakonske mere kako bi se prevazišlo ovo stanje, navedeno između ostalog u dopisu koji je pod naslovom Stav školskog odbora muzičke škole Stevan Hristić povodom izveštaja medija o aktualnim prilikama unutar ove škole, stigao i u našu redakciju. U dopisu se navodi da je u skladu sa ovakvim zaključkom školski odbor najpre doneo odluku o izglasavanju nepoverenja direktoru ustanove, a zatim preduzeo druge zakonske radnje u cilju preispitivanja rada u njoj. U dopisu se, međutim, ne precizira o kakvim merama je reč, kao ni do kakvih su rezultata one dovele. Imajući u vidu da je interes đaka ove škole neprikosnoven, ako je već dugi vremenski period ignorisan i zanemarivan od strane rukovodstva ove škole, kao i da su međuljudski odnosi neprimereni i renome u ove ustanove, stav školskog odbora je da se preispita rad i poslovanje škole u tom periodu, navodi se dalje u pismu našoj redakciji, u kome se školski odbor zahvaljuje medijima što su shvatili ozbiljnost situacije u kojoj se škola našla. To otvaraju i značajan prostor ovom nemilom događaju i obećava da će svi zainteresovani biti blagovremeno informisani o svim činjenicama do kojih će se doći procesom pred nadležnim organima, a o kojima ne želimo spekulisati. Kada je o nadležnim organima reč, kako saznamo, prosvetna inspekcija nakon kontrole škole nije u zapisniku konstatovala nepravilnosti. Zapisnik je prosleđen školskoj upravi koja je čitav slučaj prosledila Ministarstvu prosvete. Konačna odluka je u nadležnosti ministra koji se, kako saznamo, još nije oglasio.